Vrhovni sudija Giovanni Falcone pri aparatu, izvolite. Vrhovni šefke, direktor, do je ovo, koje će biti? Jesam dobio zudiju? Ali... E, zudija, slušaj. Ja, da, da. E, je li zudija Falcone, jes? Pri aparatu. E, zudija, slušaj, desio se jučer jedan mali koincident. Incident. Koincident se jedan desio. Ja sam se popio na zgradu, tio sam sebi da odme život, razumijete? I onaj, predomišljao sam se, otkrom neću i došao je jedan, kako, policajac je onaj, jes, policajac je jedan došao i izvadio onaj Pikachu, onaj što puca struju i zabio mi ga u leđa i to je mene šokiralo naprosto i pao sam preko one ograde i razbio se sa osmog, šestog, sa šestog sprata. Slomio sam kuk, imam željezo u sebi, bio sam na ovoj, z operaciji. I slomio sam jednu ruku i jednu nogu, jedno vidjel sam je vala u kakvom stanju, kod da me trabant pregazio. I slušajte, slušajte sad šta se dešava. Dolazi taj meni milicajac jutros u posjetu, razumiješ? Ja nasnim konom, radim me s onom kamerom, me slikaju, ono što ima regeneracijske one zrake, ono kako se to kaže, ono što zrači. Na tom gengenu. Kaže, mora meni dolazi i prilazi i kaže onaj, kad mi je došao tu, kad mi je prišao tu, kad je došao do tog onu stola tu, gdje ja tu ležim, kad mi je prišao, znaš. Kaže on meni, onaj, šefka se, kaže, izvini za ono jučer što se desilo, ja sam policajac, taj uniformisan, kao nešto radio, on nešto u civilnom odijelu, taj tako nešto. Nije, on je bio van dužnosti. A van, ne, van dužnosti bio. A međutim nosio policijsku opremu. I kaže i tako meni reče on i kao da mi se izvinjava da ga ja ne tužim, znaš ono ovo, kao i daš ja neke pare i dao meni 8000 maraka, nije maraka, dolara. 8000 dolara vam dao. Kad je došao, ja. Kaže u meni... Ja sam izvinio. Jes, izvinio i kaže o meni onaj... ja, on mi to rekao i kaže meni ljudi da ja njega ružim. Da ga mislim to, ružim kod vas, kod tuca. Ne znam ja kako to tužite, ide. Da ga tužite. Jes to, jes. Da ga tužim, jes. Dobro, imate vi puno pravo da svakoga tužite, ali pa to su vam potrebni dokaze sve. Dokaz potrebni, pa ima bilo jedno 40 ljudi. Brat tu. Vidjeli su svi to. Si bila i tvoja državna advokacija i Irina je bila tu. Čekaj. Halo. Poštovanje. Poštovanje. Dem reci, jesi gore, nisi na platu. Nisam na platu. Halo, signal mi ne valja izgleda. Čim? Halo, čujemo se, Erikson mi crko. Ja pre... Nisam rođo moj lijepi. Pričam s čovjekom na telefon, mislim da će se prekinuti. Dem reci kad ćeš biti gore na placu. Pa cirka jedno 10 minuta, šo? Pa ima neki, dobila sam neko ko će kupi auto, pa došli pa nema, rekao. Dobro, ajde zetu me 20 minuta, aj. Aj, može, aj. Aj, pa će me moja lijepa me volika tu auta polijeda, to će me volika. Šta je da auto polijeda? Da, polijedaš mi auta da probaš prodat nešto, mislim da pomogniš još. Je... Imam pitanje za te. Halo! Imao. Tudas, i ti? Nešto me... Imao, jesam. Erikson me nešto jebe. Onaj... je to ti tako bilo. Međutim, znaš šta je tu problem? On je mene navuku na tanak led, razumiješ? On je mene rekao neke groze stvari o mojoj budućoj ženi, razumiješ? Mislim, mojoj sad ovoj tradičnoj curi, da ja, da kako bi ja njemu onaj... zbog tih informacija, ono, naš, oprostio kao, razumiješ? Međutim, ja sam kasnije saznao da je on čak i to slago, samo da bi mu ja oprostio da ga ja ne bi ružio. Tužio hoćeš. Možete vi, rekao sam vam, i možete njega da tužite, ne ružite, nego tužite. Ja. Kupite, da kažemo, svjedoke, napravite privatnu tužbu, to ide preko advokata privatnog. Da. I morate dokumentaciju iz bolnice, također prepis vašeg pregleda, sve šta je može se desio. Može taj za mene neko vaš radi to sve, ja sam da se pojavim. Privatna tužba. Privatna tužba, dobro. Perina družba. Ja, tužioc ima koji privatni advokat?
Ricardo Barnelli. Ima ga sad? Ima ga sad, tužioc. Sad. Nije sad, nego sad, je on tu? Sad, ja. Možete njega kontaktirati u slučaju da njega nema, onda vam... treba vam neki pravnik dobar da vam to sastavi tužbu. Zna li to je Viva? Dobro, ne državni advokat, ali ne znam sa koliko... Tužioc, može li državni advokat pokrenuti privatnu tužbu? Osoba protiv osobe. Pa suda, dragi, vada ti to treba znat, valjda. Ti je tamo glavni. Paži, najbolje je bilo da vi tu uzmete tog Barnelija da on vama sastavi tu tužbu. A možete se posavjetovati sa gospođom Irinom, možda ima neki prijatelj ako... Da. Pa hajde. Tužbu tu i nek vam sastavi, ali treba je naći i dokazi iz bolnice. Da. Zdravstveni karton, sve da treba. Dobro. Pala. Pa problema, sve u službi naroda. Zovu. A ne ba mi taj neki državni, ovaj, tužbi, ovaj, privatni taj... Žec. Advokat, neki. Kad je nakav privatni? A jesi, dobro, ne mogu prestati gledat u tebe. Halo! Ovo je dobar. Pa mu vamo ženu dobacim svoju. Ja, ja. Slušaj, trebaš mi za onu ružbu, za tužbu, onu, znaš. Ja sam pred sudijom i upravo mi je rekao. Eh, pošti to me moći sastaviti. Tužbu, pa nisam ja tužioc. Pa ti isti državni, valjda. Taj, ružioc. A kako ja tužbu da sam, hajde, dobro. Hajde. Nešto ćemo sklepat. Može ozbiljno. Možemo uzeti, ja mislim tu dobro da pade. Dokaze mi daj, sve daj. Dao mi lik 8.000 dolari mi dao, poslao mi na račun, hoću tu, kako ću to? Sada ćemo sase na kuži, ja na roštilju sam trenutno. Wow, hajde dobro, odu ja sa ženom. Onda smo se ljubi tu usta, hajde. Aj, fuj, šta ti.